kako nas svoj muž vidi? Dakle, mog muža prepusti meni. Ja ga stvarno savršeno hendlam. Ne znam, Luka, ja sam stvarno mislila da ti se sviđa. Sviđaš mi se, kap. Ali... Nema onda, ali to je učinio sad. Forma, evo tu, tu na ovom pultu. Što ti, pa čača će me ubiti? Ma neće nas niko uhvatiti, neće niko sada, znaš ako smo brzi i efikasni, ajde. Kao, kao, ne, ne.